Crveni krst Srbije je izdao saopštenje gde je otvoren račun u Poštanskoj štedionici za prikupljanje humanitarnih sredstava povodom humanitarne pomoći zemljotresa koji se desio u Hrvatskoj. Tako da je to najbolji način kako možemo u ovom trenutku da pomognemo, naravno. Crveni krst Srbije je u stalnom kontaktu sa Crvenim križom Hrvatske, gde oni javljaju svoje potrebe, šta se dešava, stalno šalju obaveštenja, tako da iz dana u dan sve se menja, mi čekamo uputstva od Crvenog krsta Srbije, koje su dalje direktive i šta ćemo da radimo u daljem periodu.